Povodom održavanja izborne skupštine i svečane akademije, članovi i aktivisti gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju prisustvovali su u prestoničkoj Štark areni obeležavanju 13 godina od osnivanja stranke, zajedno sa simpatizerima SNS-a iz cele Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ostaće na čelu Srpske napredne stranke do izbora u aprilu, dogovoreno je na izbornoj skupštini. Izabrano je 7 novih potpredsednika stranke kao i novi članovi predsedništva. Nakon toga na svečanoj akademiji predsednik Vučić je između ostalog poručio da su naprednjaci pokazali kako izgleda pristojna Srbija i da predaja nije opcija. Na sledećoj skupštini stranke se neću kandidovati za predsednika stranke, ali ono što želim da vam kažem to je da smo se danas dogovorili i ja nikada se neću odvajati od ove stranke. Zajedno sa vama borit ću se na predstojećim izborima 3. aprila i pokušat ću da vas vodim u još jednu veliku pobedu. A od vas tražim... A od vas tražim da ta pobeda bude najubedljivija do sad. Da se borite jače nego ikada. Jer nema povlačenja, nema predaje pred najgorima. Nema povlačenja pred onima koji su nam zemlju uništili. Nema povlačenja pred onima koji bi hteli da pljačkaju našu zemlju i da vaš novac stavljaju u svoje džepove. I zato da se borite jače, da se borite snažnije nego ikada. A ja samo moram da vam kažem da vas beskrajno, beskrajno volim, da sam ponosan što sam vaš saborac. Izbornoj skupštini prisustvovala su 42 delegata ispred gradskog odbora SNS-a u Vranju, a ispred Pčinjskog okruga 100. Veliki broj članova opštinskih odbora ove stranačke organizacije sa juga Srbije pružio je podršku politici lidera Aleksandra Vučića. Ovde smo da svi zajedno u lepom raspoloženju i u velikom broju odemo da damo podršku i podstrek našem predsedniku Aleksandru Vučiću, da i u buduće vodi politiku mira i stabilnosti, politiku ekonomskog razvoja i prosperiteta, politiku demografske nezavisnosti i dobre politike mladih sa jednom dobrom vizijom i sa jednom dobrom misijom koju je do sada imao, a to je da Srbija bude bolje mesto za život i da se i nadalje obezbedi stvaranje boljih uslova za život svih naših građana. Jedini problem sa kojim smo se susreli i sa kojim se susrećemo sada, kao što možete i sami da vidite, je veći broj ljudi nego što trenutno, realno su kapaciteti, znači, prevoznika. Prijavilo se negdje između 1300 i 1400 ljudi. Mi smo u dogovoru sa prevoznikom, znači, mogli da obezbedimo 22 autobusa ili 1100 ljudi, tako da, nažalost, nije do nas, ali eto, pokušavamo svima da izađemo u susret i da smeštimo što veći broj ljudi. Naš odlazak za Beograd je podrška predsedniku Aleksandru Vučiću, kojim ovim putem želim i da se zahvalim za sve što je uradio i što će da uradi za Vranjsku banju. Idemo jednim autobusom, morali smo da korigujemo te naše spiskove. Ovim putem se stvarno izvinjavam ljudima koji su ostali kući. Vranjska banja je odana predsedniku Vučiću i uvijek će da ima stvarno veliku podršku u Vranjskoj banji za sve što je uradio, ne samo u Vranjskoj banji, no što radi za Vranje, za Srbiju, tako da na našu podršku uvijek može da računa. Naprednjaci Pčinjskog okruga, Gradski odbor Srpske napredne stranke u Vranju i svi opštinski odbori prethodno su jednoglasno odlučili na svojim stranačkim sednicama da Aleksandar Vučić i dalje bude predsednik SNS-a i poručili da veruju u ono što predsednik Srbije radi, te da je zato on jedini izbor za predsednika stranke.